U emisiji Gledanje snimaka došlo je do rasprave Marka Stefanovića i Nenada Macanovića Bebice, a tada ga je Marko gađao švakom koji je izvadio iz usta. Nakon toga usledila je još žešća svađa sa Sanjom Grujić, u kojoj su pale najgore uvrede do sad. Bebice, ja sam ti rekao, nemoj da se sezaš. Šizeo je Marko. Sanja je rekla da igraš reality, rekao je Bebica. Eto, bio sam sa njom dok mi je odgovaralo, sad mi ne odgovara i koristio sam je za one stvari. Obrusio je Marko. Car nije glavni problem u našoj vezi, nego moj čin ne jedno veče Marku predstavlja problem. To da se desilo napolju, njega to ne bi zanimalo, dodala je Sanja. Pošto meni hoćeš da uradiš po kompleksima, sa mnom si završila, nema šta da pričam, blam me da pričam, dodao je Marko. I meni je blam da se ja ne primam ni za šta, a ti da se primaš na sve kao mlad, nastavila je ona. Lepo mi kaže brat da se pomirim, rekao je Marko. Vidiš koje je to zlo, govorio je Stefanović.